Evo Dragane. Tu ćemo. Tu. Igramo za Marendu, ko će prije 5 komada, drugome zapti. I ko dobije subotu neđu iđe u Solin. Što u Solinu? U Solinu je rad golmana. I opet ured. A kad si i od prvoga pobiga i reda da bar Ajde, pušta me, opet stanka nide, ali. Čelovi? Što? Nisu ove mire dobre, Dragane. A taman mu, svi. Vid. Ma kakvi, to je za dicu. Uno će biti tvoj gol nam. Koji? Uno, šprike do šprike. Svi poludja, pa što te vidi kako je to? Pa ono nebo brano 6 golmana, što će? Pa ovo je rat, Dragane, ne možemo mi izmišljati pravila. Ti se u ratu moraš snaći kako te dopadne. Ali ovo je cijela bojišnica, nije gol. Pa što ću ti ja drugo dati? Pa ne riba. Evo, ja ću, evo tebi ovi ovdje. Ove mić. Evo tebi ovi meni, ja ću izvrti, ja ću na drugoj strani meknim ti isti bakvi. Može. Jer more tako? Može. Ruka. Evo ićemo. Za Marendu i Solin. Tako je, za rat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 koraka je tamo. Bude isto. Evo Dragane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tako je, dobre. Evo tam ida. Ko puca prvi? Pa ti, stari. Gol! Hej, preko gola išla. Mene je red. 1-0 za mene. Šta je pa prikos pribaci? O, koliko još, to ja znam gdje, ja sam pucao. Ti neš se došla priko. Nisi, uvijek je gotovo. Daj, ne možeš stati. Ajde. Ti. Te bore. Ostaje 1-0. Čuješ, meni ćeš dati, ali ovom čovku nećeš, šta ti kažem. A vidi ga. Meni moraš dati, a njemu nećeš. A di ćeš 6, šta ti? A neće stoji, jeba je pas, mate A onda unazad ajde, što se približavamo? Dobre. A vidi ga. Meni ćeš dati, njemu nećeš. Šta je bilo? Šta ha ha? 2-0! Šta je bilo? Ostativa bilo! Ajde, ajde ti po loptu, ajde! Ostativa! Kako nije? Ostativa! Kako nije? Daš vi, Boga. Ajde, šta je sad, šta nam misliš, ajde! Ajde, ti! Nedlju! Aha, daj dva! A što smisli? Kako se ga skinješ, vidiš? A? Što se ga skinješ, vidiš? A? Aha, Srića! Parada par excellence. Srića! Ja tebi mogu braniti da ležim. Bićeš. Ti meni gol ne možeš dati. Samo rez, bićeš. Pucaj, di hoćeš. Aha, Safi. Ja ti branim, di ovaj. Lez. Ej. Jel more? Probaj. Tako ćeš, jel? Ovako. Dobro. Nećeš, momčino, nećeš! Dok zabiješ Marenda, ideš u rt. Ovo nije gol za pobjedu, nego za Marendu. I za Solin. Tamo ćeš ti pucat.
mi vridi za dva! A šta sad trebaš? Diktaj! Diktaj! Šta